Sveštenik. Ajde ovako da napravimo uvod. Opet nešto što je Maksica sam napravio. Svojom voljom, samo inicijativno, sam je došao na ideju. Sve sam je uradio i sam je kreirao, odnosno projektovao ovo što će sada nam objasni šta je on to napravio. Ajde. Ovo je sveštenik. Da. Ovo je crkva. Vidiš ti to. Crkva. Pa ima ukrase na kupoli, kao i svaka kupola. Na crkvi, da. Ovo je nazad, pa ima krst. Ovo je evo ga ulaz, da. On se pitao, kaže, ja moram da napravim i neki ulaz. On mora da uđe unutra. Taman za sveštenika. I sveštenik, da. E, taman za sveštenika. Koja? Pa daj sve što treba. I ovo. A, i to hoćeš da staviš. Gde da stavim? A, i ikonica. Ikonica. A, bravo, Maksim. Bravo. Moj inženjer. Ćao. Sam se pisao? Nemoj.